Tata, ja nisam udovica, hvala Bogu ni moj bivši muž nije umro, pa ne znam što bi ga žalila. A drugo, znaš šta, on kad ima volje, snage i elana za novi i bolji život, što ja da patim, brate, i da učajavam, mislim, stvarno ne znam. Znam li tata misli da je potreban neki intermeco? Kakav li intermeco? Pa hoću da kažem da između razvoda i prosidbe treba da prođe izvesno vreme. A zašto? Znaš, Violeta, jedan čovek je tek napustio našu kuću i mislim da nije dovoljno ozbiljno, a nije baš ni ukusno da drugi odmah dođe na njegovo mesto. Eto, mislim, to je tata hteo da kaže, ili tako? To što je teo tata da kaže, on je i rekao. Tata ne govori španski. Jedan jeste izašao iz kuće, ali ovaj drugi nema da uđe ovde. Kako nema? Tako lepo što mlad bračni par treba da živi odvojeno od roditelja. Pa nek onda taj, ako već hoće da je uzme, vodi nju lepo u svoj stan, naravno ako ga ima. Pa da. Dobro, Dragiša, da li ti misliš da je u ovom trenutku najvažnije da li čovek ima stan? A nije najvažnije u ovom trenutku. Ali kad se počupaju pa dođe do razvoda, bit će najvažnije da se ustanovi ko je kriv. Ti, ja, on, ona ili ono. Dobro, ćeri da ti kažem nešto. Mi smo već matori, čangrizavi i istrošeni ljudi. Sve nas smeta, ne pokvarit ćemo vam opet sve. Znači, ako on nema svoj stan, da vi tamo živite sami kao golubovi, bolje da mi ne dolazi. Tata, on ima svoj stan. Ima. 4-osoban. Pa to da drugi padež. Ima i kuću na moru. Stvarno? Majke mi, evo, ima i na planini čak. Na Zlatiboru. Pa nek dođe čovek onda. Mislim, pun je para, stvarno. Čekaj, da te poljubim onda. Da smo mi tu stvar završili. Mogu ti reći da se meni taj čovjek sviđa. I što se mene tiče, neće biti nikakvih problema. E pa eto, onda smo se sve dogovorili, večeras u 8, jer u redu? Gde si, Boga, da ću fotu? Dobro, kako te nije sramota? Čega da me sramoti? Prvo, ja nisam ni matora, ni džangrizava, ni istrošena. Pa dobro, rekao sam to misleći na sebe. Ti jesi džangrizav i verovatno istrošen kad tako možeš da razgovaraš sa ćerkom. Što opet tu da je, a? Slobodane, molim te, prvo se umij, očešljaj pa onda dođi za sto. Dobro, samo pitam šta ono. Idi s mesta, skidaj te krmelje. Čemo? Sviđa ti se čovek koga nikada u životu nisi video samo zato što je pun para, a ne znaš ni kako se zove ni kako izgleda.